U ovom videu ću da vam pokažem kako ja mesim kolač za slavu. Danas je Sveta Petka i ovo je mrstan kolač jer je nedelja. Vidite kako, stavila sam parče kvasca da nadođe sa vodom i malo šećera. Nadošao je kvasac i sada ću ovde staviti 3 komada jaja. Stavit ću jednu šoljicu ulja. Ću malo da izmešam, ovako. I počet ću da dodajem brašno. Brašno uvek dodajem od prilike, međutim da ne bude ni tvrdo ni mekano. Prvo ću ovako kašikom, pa ću onda rukom. Dodat ću malo vode. Jer želim dodati još brašna. Sada ću dodati jednu šoljicu mlijeka. Ovako. I dodat ću malo margarina. Evo ovako. I sada ću da nastavim. Također ću sada dodati još jednu žumanku. Belanku sam odvojila. I sada ćemo totalno da zamesimo skroz. Da se napravi skroz dobra masa za kolač i još nam je ostala so da posolimo, jer nisam posolila još uvek. Evo. I sada ćemo ovako so po ukusu, naravno. I evo sada ću još sa ovim brašnom vreme je da se pređe da se rukom mesi. Testo ne treba da bude ni tvrdo ni mekano. I evo ovako otprilike gotovo je prvo mešanje. Samo malo ću da stavimo ovako odozgo brašno. I pokriću ga ovom krpom. Ovako, da stoji. I onda ću još da ga premesim još jedno dva puta da ne dolazi tako. I evo možete da vidite kako je testo naraslo. Sada ću da premesim još jedno. Sada ćemo da pripremimo ovu šerpu koju ću da pečemo. Evo ja sam isekla papir, uvek stavim papir ovako na dnu šerpe. I samo malo stavim ulja i ne mora pravo da vam kažem jer ova šerpa je stvarno fantastična. I sada ćemo da uradimo kolač. Ja volim da testo bude malo mekanije zato što i kolač bude mekan. Evo vidite. Mogu da vam kažem da mi se u redni već peče punjena paprika suva i sarma i meso. I evo, sada ću da vam pokažem kako ja to radim. Vidite, sve plihove ima testo. Ja ga ne pritiskam baš to toliko, mnogo. Sada ću da uzmem da ga premažem ovako margarinom. U stvari, ovo je maslac.
Evo ovako, i sada ću da uvijem to. To je jedna kora uvijena. Sada ću tu koru ovako da uvijem. I sada ću to da stavim ovako, ovdje u sredini. Eto tako. I sada ćemo ugaliti ovaj drugi deo koji je ostao. Sada ćemo ga da premažemo ponovo maslacem i opet ćemo da ga uvijemo ovako. Evo ga i ovaj deo, to možete da gledate kako ja to radim. Evo tako, sada sam skroz stavila u krug ove božiće i sada ću ovo što je ostalo. Sada ćemo da premažemo ovako ceo hleb žumankom, a onda ćemo poslije da stavljamo bele ukrase. Kolač još mora da nam dođe. Evo tako. Evo ovako narastao kolač
pokrijemo folijom i stavimo u rernu da se peče, a onda ćemo na kraju dodati ukrase. 10 minuta, pokazat ću vam kako to izgleda. I evo izvadila sam pečen kolač iz rerne. Sad ćemo da ga ovako, vidite kako predivno izgleda. Stvarno predivno. Evo vidite, prava pogača. Odlično. Evo tako. I sada ćemo ove ukrase koje sam spremila i osušila da zalepimo. Napravila sam ovde gustu masu kao lepak od šećera i vode. Evo vidite. I sada ćemo na naš predivan kolač da zalepimo sve. Evo prvo ćemo da zalepimo ovu poskoricu on top ovde. Naš šežito, klast, evo ovako. Knjigu izvadit ćemo, evo, da zalepimo i stavit ćemo knjigu ovde. Bure sa rakijom, za rakiju, evo, okrenut ćemo sa druge strane. Bure ćemo tu da stavimo. Evo žito. Thank you.
Eto tako, i sada stavit ćemo ga samo 10 minuta u rernu. Vraćam ga na ovo postulje. I evo ovako, znači s ovim postuljem samo 10 minuta u rernu. I evo, kolač je gotov za Slavu i evo, ja sam ga tako ukrasila. Vi možete kako vi želite, ali najvažnije je da je ova pogača stvarno prelepa. Evo vidite. Srećna Slava!